Dok su zadrugari koristili vreme za popodnevni odmor, došlo je do još jedne svađe između Mime Živković i Mensura Ajdarpašića, koji posljednjih nekoliko dana imaju česte sukobe. Ti si džentlmen, ovo si ti, a onda ga je imitirala. Kao konj, stavili su ti glavu konja. Poštujem te samo zbog mine, pun si sujete i zlobe. Kakvu ti poruku šalješ? Ti ćeš sam sebe da diskvalifikuješ. Treseš nogu ovde, nemaš 5 dana pitanja, govorila mu je Mima. Ja sam stao, što ne ućutiš? U usta te jebem, rekao je Mensur. Zavozi ga još malo, pa da ga zajebeš za sve pare. Mina će da te zajebe. Osjećat ćeš se 100 puta gore nego Tomović. Karma je kučka, sprda se sa tobom. A ja ću da dođem i da ti se smejem. Znaš šta sam ja za tebe? Alen Delon, uzvratila mu je Živkovićeva. Beži klošarko smrdljiva, raspadaš se, rekao je Mensur. Sredi zube pa se smej, uzvratila mu je Mima. Mrš, glibuljo jedna, odgovorio je Ajdarpašić. Mina beži od njega, on je agresivac, koske će da ti lomi, pričala je Živkovićeva.